Evo, ja ću da počnem naš razgovor, direktore, od teme o kojoj smo razgovarali pre tačno 6 dana, prošlog petka u vašoj kancelariji. Tom prilikom, direktore, vi ste rekli da naftu racionalno štedite i da je ima za 10 dana. Mislim da je to najsloženije pitanje u ovom trenutku za vaše preduzeće i za vas kao prvog predstavnika poslovodstva. Da li se nešto promenilo na bolje, nadajmo se? Pa, nažalost, u zadnje vreme nije se promenilo ništa na bolje. Mi smo dobili jednu količinu nafte i pokušavamo da tu rezervu koju imamo, to je praktično naše 10-dnevne rezerve. I dok sve do onog trenutka, dok ne bude te rezerve bile preko 10 dana, mi nećemo ići na neki drugi režim proizvodnje, ostaće onaj kakav je bio i kakav je počeo od početka ovog mjeseca. To praktično znači da mahom radimo na rudi, neku raskrivku, onu koja je neophodna i hitna i koja moramo da otkopamo, i praktično to znači negde oko 20 tona nafte dnevno potrošnje. Tako da, govoreći danas, imamo nafte za sljedeće 10 dana. I možda, možda je sad prilika da kažem da verovatno mnogi oni koji su ranije dobijali naftu, ja ne kažem da i ni sada neće dobijati, ali morali bi da učine ono što je učinio rudnik, ako su dobijali 5 tone, da dobijaju 2 tone, ako su dobijali, ne znam, 100 litara, da dvostruko smanje. I trebaju da imaju razumevanja za to. Da, jer ipak proizvodnja rudnika bakra Majdanpek je na prvom mestu. Da. Ali, eto, pomenuli smo proizvodnju, a u stvari vi ste u prvom redu zbog proizvodnje i naravno rudnik bakra Majdanpek uvek kao svoj poslovni cilj postavlja ostvarivanje proizvodnih planova, naravno likvidnost i sve ono drugo što prati jedno poslovanje jednog uspešnog kolektiva, i rudnik bakra Majdanpek uprkos svemu tome, dozvolite mi da kažem, ipak jeste uspešno preduzeće. Pa evo recimo... Nadamo se da će tako i ostati, direktore. Pa evo da krenemo od toga, ovo je, da ne ponavljamo ono što čujemo svakog dana, složena godina. Da ne kažemo teška, ali mi govorimo o privredi. Za privredu izuzetno složena. Vi ste od nedavna direktor ovog velikog organizma od 4000 radnika, pa ipak neki cilj ste postavili za 93. godinu u svim varijantama, sa embarga i bez embarga. Čime biste ipak bili zadovoljni, recimo na 6. mesecu ili na kraju godine? Pa bio bi zadovoljan kad bi na kraju godine dali 35.000 tona bakra. Mislim da bi ti 35.000 tona bakra u koncentratu, ili tako, da bi pokrili ove troškove ili ovakav način rada svede velike opšte štednje, da, i ja se nadam da ćemo to učiniti. Rudnik bakra Majdanpek slovi za jedan od najmodernijih rudnika u svetu po uzoru na američke, tako dalje, tako dalje. Može li ova godina da znači neko vaše nazadovanje ili prosto definitivno odustajanje od nekih ciljeva u razvoju? Pa ja mislim da je ova godina izazov da mnoge stvari koje smo planirali da ju uradimo tokom ove ili iduće godine, ili da što i pre završimo možda ove godine. Verovatno ćemo imati problema, nekih finansijskih problema. Mislim, finansijski problema, zato što trenutno se završava rudnik Cerova. Čim on bude završen, ja mislim da taj rudnik treba da bude gotov za jedno 2-3 mjeseca da počne sa proizvodnjom i da već daje proizvodnju, onda će se osloboditi dosta sredstava na novu holdinga, i u ti oslobađanju tih sredstava dogovore već da jedan od prioriteta budu neki razvojni programi u rudniku, o kojima možemo malo kasnije da pričamo, da koji su i šta su i kakvi su. Treba reći da najveći troškovi su praktično u proizvodnji. Mi znamo te troškove koji su najveći u proizvodnji i gde su oni, su locirani, mnogo, preduzimaju se mere tehničke, tehnološke da se ne smanje. Ali nisu ni za podcenjivanje i ovi troškovi koji su, da i kažem, van direkt, oni nisu direktni troškovi, koji su nisu direktni u proizvodnji. Ja mislim da u svim sferama ima, ne samo u... ne bi sad mogao da kažem da je vožnja kolima, ona sigurno jeste i to je jedan od najvećih, ali mislim da pored toga ima i drugi troškova koje treba racionalizovati. U stvari, treba i svesti na vreme sadašnje onako kako je na mogućnosti rudnika. To ne znači kad se
krene, bolje da ne zna, da te troškove ne treba vratiti u neke realne opet okvire. I jedna od prvih akcija pored onog čistog tehničko-tehnološkog rada ili proizvodnog rada moga, bit će i da vidimo šta da radimo sa tim troškovima. Evo, dozvolite sada, pre nego što malo porazgovaramo o nekim vašim planovima za dalje, da odgovorimo na pitanja slušalaca, a stigla su 4-5 pitanja direktora. Evo Sonja, radnica rudnika Bakra Majdanpek, pita zašto na prinudne odmore ne odlaze šefovi službi, a ponegdje ih ima i dva šefa. Jeste li upoznati? Pa ja sam... To ko ide na odmor, mislim, dao sam šefovima službe, mislim da bi bilo mnogo za da ja određujem ko će, ali mogu da je obećam da imaju dva šefa da će ja vam tići. Eto, Sonja, nadam se zadovoljna. Još jedna vaša radnica vam želi srećan početak, nije se predstavila, a usput pita vas da li znate, a njoj se čini ili verovatno zna, da je spisak radnika koji idu na prinudne odmore istovetan, odnosno da par meseci ili duže isti radnici su na prinudnom. Da li ste vi upoznati? Da li znate koliko je radnika na prinudnom, direktore? Trenutno je na prinudnom odmoru 375 radnika. Najveći broj je iz direkcije, to je negde oko 38%. Posle su normalno KOP zbog KOP, PUSI. Znači oko 40% je iz direkcije, a 60% je iz proizvodnje. Trenutno taj broj se neće povećavati, ali mislim da ćemo ostati sljedećih 10 dana na tom broju. Ja sam u toku dana imao jedan prijem, jedan radnika, gde su baš o tome, jedna od njih pričala je baš oko toga. I mislim da, lično mislim, moje mišljenje da kriterijumi odlaska nisu onaki kakvi trebali da budu. Verovatno, pored jednog kriterijuma, mislim, jedan kriterijum treba da bude onaj ko radi 5 poslova, treba da ostane da radi. To je jedna strana. Ali drugi kriterijum mora da bude i socijalna strana. Ja mislim da ako neko jedan radi iz kuća na odmoru je, a on na nekom drugom mestu dvoje, troje rade isto u rudniku, a nisu na odmori, da mora da se to ispravi. I sigurno će tako. Preduzeću neke mere oko toga. Hvala vam. Evo, Snežana iz Majdanpeka pita, ima li šansi da si u ovom teškom vremenu u rudniku Bakra zapošljavaju ljudi socijalno ugroženi u našoj opštini? Pa ja mislim da ima, i tokom današnjeg dana neka dva najteža slušaja, mislim da se bi reši. I bit će, neće to biti tako masovno u ovim uslovima, ali prioritet će biti socijalni slušaj. Evo onda je jedno pitanje koje sam planirala da vam postavim, jer par puta pomenuste vaše susrete sredom su uobičajeno, juče ste bili zauzeti pa ste odložili za danas jednu grupu radnika. Da li dolaze samo ljudi iz rudnika Bakra Majdanpek ili i građani? I šta oni to uglavnom, ako su građani, žele od direktora najvećeg preduzeća, a šta žele radnici, na šta se žele recimo? Pa mahom, ovo je drugi susret, prvi je bio prošlo sredu, danas je bio drugi, mahom sto radnici rudnika, i najveći broj onoga što pitanja, to je zapošljavanje i stambeno pitanje, i verovatno to su i najteži problemi u rudniku. Došao je jedan broj penzionera koji su nekad radili u rudniku, prema tome verovatno su oni sad građani, njih ne možemo da kažemo da nisu članovi rudnika, ali verovatno još nisu čuli mnogi da se to održava, ili su čuli, ali malo je bilo van rudnika. Ali ja ne bežim, ali ne bežim od toga da dođu i oni. A recimo, direktore, a vaši radnici, je li oni spadaju u onu grupu koja se najčešće interesuje za stambenu problematiku i za druga pitanja? Da, da, najčešće interesuju za stanove. Evo, jedan slušalac je na liniji, da mu poželimo dobar dan. Dobar dan. A vi ste, moli vas? Ja sam Zoran sa Udruženja Bulezar. Zorane, evo, direktor vas sluša, šta ste želili da nas pitate? Pa, ovako, obzirom da znam da je direktor uvaženi i uvažen od zapada, kakav je stav... Hvala, Zoran. Molim? Hvala, Zoran, rekao. Da, kakav je stav sada vaših prijatelja, pošto znam da imate prilično prijatelja na stranstvu prema našoj krizi, našoj situaciji? Evo, čuli smo pitanje. Zorane, hvala što ste se javili. Direktor, izvolite.
Pa svi, sav taj poslovni svet praktično koji iz Sjedinjenih Američkih Država ili sa zapada gde ja imam dosta poznanika, praktično on ne veruje ovo što se priča o nama tamo, poznavajući, ja obično kažem, ako sam ja taj, ja sam Srbin, taj sam, ako sam ja ta, onda su i svi drugi Srbi isti takvi, tako da oni ne veruju, ali treba i mahom su to velike multinacionalne kompanije i što je veća kompanija, tu su i teži neki kontakti ili neki naši dogovori u daljem radu, mada moram da kažem i to da mi to pravimo, da oni ilegalno dolaze u Budimpeštu, mi još idemo legalno u Budimpeštu, tamo se sastajemo i neke poslove ili buduće ili bivše rešavamo. Ali kontakti se održavaju. Održavaju. To je za vreme koje će doći, a mora doći, ipak najznačajnije. Dobro. Pitanje je zaista bilo interesantno, to nam je i tekako značajno u ovim momentima, da znamo da imamo prijatelje. Da li vi planirate da neke radnike koji zauzimaju određena radna mesta, a nisu kvalifikovani za to, zamenite za kadrove, a imate ih u rudniku ili ih nemate, koji su za to obrazovani? Ba, to je dosta ovako složeno pitanje. Mislim da pitanje je šta je kvalifikovan za radno mesto. To je broj jedan, je li tako, ali mislim da treba da jedan broj ljudi koji se nalazi na odgovornim mestima nema određenu kvalifikaciju ili nema određeno znanje da bi ili trebao da nauči ili ako ne nauči, ne vjerujem da će moći neke naredne tehnologije, uslovi rada, stil rada koji ja želim da nametnem, da će moći da izdrže, onda će morati da budu zamijenjeni. Ali to važi i za ove koji imaju kvalifikaciju. Mislim da se ne razume ovaj... Da, stil ili filozofija rada. Vi ste, hoću da povežem ovu vašu rečenicu sa onim što ste rekli na skupštini rudnika Bakra Majdanpek, deoničarskog društva, kada ste rekli da ćete vi sačiniti u jednom kraćem periodu jedan svoj program za rudnik Bakra Majdanpek i da ćete odabrati tim, ekipu, koju ćete zadužiti da zajedno sa vama realizuje taj program. Taj vaš stil, vaša filozofija prema radu, recimo, verovatno opredeljuje taj program. Šta u suštini će predstavljati taj program i na čemu će se bazirati? Najteže je na površinskom kopu i to u našem takozvanom južnom reviru. Tu smo dosta zaostali sa raskrikom i jedan od prvih ciljeva je biće kako tu raskriku nadoknaditi ili dovesti taj površinski kop u jedno stanje kao što je bio pre 5-6 godina, pre 10 godina ili tako. Za to treba vremena. I moja prva sva pažnja bit će usredsređena mahom na taj deo posla. Mi već imamo neke planove oko toga, to jedan reći ljudi koji zna, to su, ne znam, transportni sistem 4 i 5 i tako dalje, koji sve to treba da pomognu, ali to ne znači da ćemo zanemariti i ovo druge tehnologije i druge pogone, nego ćemo ići baš na razvijanje novih tehnologija, na neke nove pogone, verovatno ćemo neke pogone dislocirati iz Majdanpeka, mada će oni svi ostati u Majdanpečkoj opštini, ali o tome kad bude jedno vreme, o tome se dosta razmišlja, o tome bar ja dosta razmišljam i mislim da treba da mnoge stvari bi tako i racionalizovali, koje su sada neracionalne. Kakav treba da bude taj radni tim? Rukovodilac kome biste vi ukazali apsolutno poverenje? Pa mislim da rukovodilac kome ja ukazao, kako ste rekli, apsolutno poverenje, mislim treba da ima istu filozofiju životnu kao ja. Možemo mi po mentalitetu, po naravi, što kaže naš narod, da se razlikujemo, ali tako dalje, ali mislim da ako ne budem stvorio taj tim od 15 do 20 ljudi, kako će oni biti raspoređeni i tako dalje, i to će kad bude vreme, saznaće se, ali ako ne budu mislili kao što budem mislio ja, i onda zbilja nema smisla ni stvarati taj tim, i mislim da ne bi bilo uspeha u radu tog tima. Pristiglo je još vaših pitanja, najprije još jedan pozdrav za vas. Iz muzeja se javio Paunes Durlić. Paunes Durlić je, eto, mi ga zovemo kustos Majdanpečkog muzeja, jedan od rukovodilaca muzeja. Želim vam
srećan dolazak u rudnik Bakra Majdanpek. I jedno od pitanja koje vama Paun postavlja, šta vi mislite o bogatoj rudarskoj tradiciji i šta mislite o tome da se ta bogata rudarska tradicija stavi u funkciju? Paun pritom misli na afirmaciju svog tog velikog rudarskog blaga koje se nalazi u muzeju u Majdanpeku, a i naravno mnogo šire u našoj opštini, da vas ne podsjećam čega se ovdje nema, od Rudne Glave pa naravno i do Donjeg Milanovca. Da. Šta mislite o tome u nekoj perspektivi, rudarstvo i turizam, rudarska tradicija i naravno dobit? Pa ja u onom svom, da li je to bio neki govor koji sam na skupštini rudnika rekao, jedna od odluka onih stvari što mi je pomogla donesem svoju odluku, to je baš ta rudarska tradicija u Majdanpeku, ne ova zadnja 35-6 godina, nego ta vekovna tradicija ili ko rudarstvo se bavi u Majdanpeku još pre Hrista i tako da. Prema tome, znači, to je jedan bio od uslova koji je prevagnuo na mojoj strani kad sam odlučivao da se vratim i tako dalje. Inače, što se tiče svog tog blaga muzejskog, ja na stolu imam neko rešenje za rešavanje tog izloženog prostora i on tako. Samo treba da dođe, ja ga očekujem da dođe, da se dogovorimo kad to počnemo da radim. Eto, gospodine Durliću, direktor Rudnika vas očekuje, izvolite. Evo, iz režije javljaju da jedan slušalac želi direktni program. Evo, primit ćemo to pitanje. Želim vam dobar dan. Dobar dan. A vi ste, molim vas? Milošević Goran, predstavnik sindikata Smene B. Izvolite, Gorane, evo, direktor vas sluša. Pa, hteo bih da pitam direktora da li će njegovim dolaskom na čelo Rudnika najzastati na put ovoj, kako se kaže, uravni lovci i neopravdanom niskim ličnim dohodcima radnika u neposrednoj proizvodnji, jer činjenica je da mnogo radnika RBM-a ima iste ili veće plate od nas neposrednih na površinskom kopu, mislim na vozače, bagerice i ostale. Hvala, Gorane. Eto, jedno pitanje, proizvodni, neproizvodni rad i naravno vrednovanje tog rada, šta kažete, direktore? Pa ja još za ovo kratko vreme nisam imao vremena da malo dublje sagledam raspodelu na rudniku i praktično, pošto prošlog mjeseca nisam ni radio u rudniku, ja se u raspodelu za ovaj prethodni mjesec nisam te oni da mešam i ne bi imalo ni smisla. Verovatno, ja mislim da je s jedne strane u pravo, a s druge strane i nije. Pitanje je bilo dosta teško šta je proizvodni rad, šta nije proizvodni rad i tako dalje. Ali da nešto treba da se menja u raspodelu u rudniku, treba, a u raspodelu neću menjati sam, nego zajednički, pa ćemo to kad se bude menjalo onda vidjeti. Sigurno je da mi sada imamo, ja to mora da se kaže, da nama sad ljudi u proizvodnji, u proizvodnom radu, koliko ja imam informaciju, imaju 23% već lični dohodak nego ljudi koji nisu u proizvodnji. E sad, da li je to malo ili nije i kako, onda vidjet ćemo. Ali to je dosta teško, škakljivo pitanje koje traži dosta razumevanja, dosta i s jedne i s druge strane traži... I sistem raspodela se ne menja preko noći. Da, i traži neka možda druga vremena da se menja. Pitanje je sad da li treba nekoga da svedemo na lični dohodak od 2 miliona da bi neko dobio 22 i tako dalje. Mislim da je vreme da to možda ostane za neko srećnije vreme, a moramo, vodit će se i dalje računa između proizvodnog i neproizvodnog rada. Je sad da li je, koliko će razlika biti, to dosta zavisi i od uspeha u rudniku. Hvala, direktore, nadam se da naš slušalac zadovoljan. Čini mi se, direktore, da se vaši radnici izuzetno boje prinudnih odmora i izuzetno boje tih spiskova, jer veliki broj pitanja upravo se odnosi na prinudne odmore. Pa evo i jednog pitanja, jedna samohrana majka kaže da samohrane majke šalju na prinudne odmore. Da li to direktor zna, pita ona? Pa ja sam, čini mi se da već jednom je bilo neko slično pitanje da smo odgovorili. Ja trenutno ne znam ko je sve na ovo, poimenično ko je, ali ako je tako, to mora da se ispravi, ispravit će se. Ponovo jedno pitanje vezano za prinudne odmore, ali vezano i za putovanja. Pa kaže jedna vaša radnica, kaže da se zove Svetlana,
da ona i muž primaju platu koja je recimo dovoljna za te dve autobuske karte za Donji Milanovac, a inače živi u Majdanpeku, a pita vas da li znate koliki broj radnika recimo dolazi na posao iz Kučeva i tako iz tih okolnih mesta i to se plaća. Pa znam, mi vozimo negde oko 4000 radnika, mi vozimo negde oko 1200 radnika. Jedan deo dolazi iz Milanovaca, iz Jasikova, Vlaola, jedan deo iz Kučeva i tako dalje. To ko treba da ide na godišnji, na taj prinudni odmor, dosta je kompleksno pitanje i zadire u neke druge socijaleške probleme koje mora da koji moraju na neki drugi način da se rešavaju, ali kad bude vreme da se to javno kaže, ja ne plašim se da kažem javno istinu, ali mora, kad se to bude vreme da se javno kaže, onda ćemo i reći, jel tako. Sigurno je da treba voditi računa o socijalnim problemima i ja ću bar i voditi. Koliko budem uspeo, zavisi ne samo od mene, nego i od jednog drugog broja ljudi. Imamo dva pitanja sa primjerima da porodice žive, porodice vaših radnika sa malom decom, sa većim brojem članova, u malim garsonjerama, u neadekvatnim stanovima, i onda pita ima li šanse za dobijanje stanova. Hoće li se graditi? Šta mislite? Pa rudnik, da bi odgovorio na to pitanje, mora da uvede malo slušalce to. Rudnik ima negde oko 3200 stanova. Bio je vlasnik do pre otkupa stanova. Od toga je otkupljeno oko 1300, još za 600 ima zahteva. I za ti 1300 suma para koja je skupljena, to je zbilja smješno, to je oko 4,5 miliona dinara. Mi za 4,5 miliona dinara ne možemo napraviti ni jednu garsonjeru. Tako da sa te strane ne možemo da očekujemo neke financijske pomoć da bi mogli da nešto gradimo. Jedino onda, znači, odakle može da se gradi, to je iz akumulacije rudnika, tako, na kraju godine, ali kakva je sada situacija, sam rekao, verovatno ni 35.000 tona bakra bi nešto pružili, neku mogućnost da se počne da se gradi nešto i da se, ali u rudniku trenutno radi se ta gore zgrada u kojoj ima 33 stana, ona je 40% gotova, 60% treba još da se uradi i ja verujem da mi ćemo tu pokušati, ja pokušat ću i nadam se da ću uspjeti da mi tu zgradu do kraja godine završimo. Male pare, prvo ono koji su mi dali cifru koliko treba to para da bi se ta zgrada završila s ovim cenama, oni su mi rekli se to je 1.250.000 maraka. Sad, to, kako mi novine kažemo, boli glava. Da, ali pokušat ćemo da je završimo i prema tome ti 33 stana bili bi za raspodelu. Sad ja ne bi ulazio ovo što ima dosta tuženi, netuženi, nije, ne znam to. Ono, ko se bude iselio, ako neko se iselio, bude slobodan stan, verovatno će se dobijati. Da, to je teško prognozirati bilo šta, to su sudski sporovi u toku i tako dalje. Evo, jedan slušalac je na vezi, želimo vam dobar dan. Dobar dan, ja sam penzioner iz Majdanpeka, Slobodan Jovanović. Zdravo, Slobodane. Dobar dan, prvo želim uspeh u daljem radu. Hvala, Slobodane. A drugo da nešto priupitam. Vidim da se radi o proizvodnji, o problemima. Pa sam htio da upitam našeg direktora novoga, šta razmišlja o nama penzionerima. Mi, od kada smo ovde penzioneri, ranije smo nekako dobijali nešto i plaćali preko rudnika. U zadnje vreme niti nas prihvataju u diskontu, niti nam rudnik nešto obezbeđuje da možemo da dobijemo, odnosno da kupimo, tako da para nema po ovim fondovima i penzioneri sa 40 i više godina rada ostali su van svakog naoružanja, van svega što rudnik daje ili dodaje. Pa sam htio da pitam nas, da li ćete možda i o nama nešto u budućnosti da povedete malo računa i da nas računate kao vaše starije radnike. I drugo jedno pitanje, što mi mnogo para oči. U ovoj velikoj štednji, u ovoj velikoj mukotrpnoj situaciji, u gradu vidim puno rudničkih vozila. Da li ona baš moraju i danju i noću da budu vožena, a noću da budu parkirana ispred kuća tih kojih? To je samo ova dva pitanja i veliko hvala vam.
Ne, hvala Slobodane na željama. Pa ja mislim da penzioneri ne treba da budu izuzeti iz svih onih akcija koje se rade u rudniku, normalno, je tako. Zbog čega je to u posljednje vreme urađeno, i ako je urađeno, ja moram da vidim sa ovim ljudima iz rudnika koji je razlog, zašto i tako dalje. Ali sve ono što bude u mogućnosti rudnik da uradi, uradit će za penzionere, i ja njih praktično i ne odvajam na neki način od radnika rudnika. I možda bi bilo dobro da tokom iduće nedelje, dok malo se ja oslobodim posla, da dođe jedna grupa penzionera, ili vi verovatno imate ono društvo penzionera, pa da organizaciju. Pa da malo popričamo, da vidimo šta je to, koji su problemi, šta može rudnik da pomogne, a u svakom slučaju pomoći će. Verovatno neće moći kao nekad, ali pomoći će. A što se tiče ovih kola, ja se to slažem potpuno, i da se voze kako hoće, da, ali bez pomoći, jeste, sam nešto bez pomoći jednog većeg broja ljudi verovatno neće moći mnogo da učinim, ali vidim da to dosta interesuje i dosta je u žiži. Ja smatram da ne treba da se mnogo vozi sada, da je vreme za štednju, a nešto ćemo učiniti. Eto, to je bio odgovor direktora na pitanje Slobodana Jovanovića, penzionera. Direktore, pitanje se malo i ponavljaju, ali da bi slušalci znali da su došli do nas, ja ću reći, jedno se ipak odnosi ponovo na ta radna mesta gdje rade ljudi sa kvalifikacijom koja vratno odgovara u sistematizaciji, pa nema potrebe da odgovarate ponovo. Ali recimo, uz jedno mišljenje da kada se govori o tim ličnim dohocima, ima zaista ljudi koji primaju male zarade, a recimo visoko su obrazovani. Znate li vi da, ili šta se tu može učiniti? Pa to je bilo malo pre ono pitanje da. Proizvodnog i neproizvodnog rada i vrednovanja rada i tako dalje. Verovatno morat ćemo da nešto preduzmemo na tom planu, da lične dohotke dovedemo u jedan odnos. Mada je to ono što smo i malo pre pričali, dosta teško pitanje, da neki će da neke promjene razumeju, neki neće. Prema tome, tu je rudnik ima negde preko 600 miliona tona rudne rezerve koje su sada utvrđene, i dalje radi na proširenju i utvrđivanju novih rezervi. U projektima, ono što smo u projektima, imamo svega 150 miliona tona, ili znači 25%. To znači projekt rudnika za sljedeći 15 godina. Sada je pitanje šta sa oni drugi 75%. Ja mislim da za ovi sljedeći 5 godina mi mora da nađemo put i način kako da taj vek predužimo za sljedeći 15, pa za 15. Jer dosta je vrlo teško praviti planove duže rudarstvo od 15 godina zbog razvoja tehnike, tehnologije. I ja to stalno kažem, mislim to treba ponoviti. Rude ima, samo je treba znati izvaditi, a ja mislim da ćemo da napravimo ekipu koja će to znati i umeti. Prema tome, ne treba niko da bude zabrinut za vek radne rudnika. To je ujedno odgovor i na potpitanje za odnos rude i jalovine trenutno. Ili tu treba nešto reći malo više? Pa odluku koju sam doneo početkom ovog mjeseca bila bi vjerojatno jedna od težih odluka u posljednje vrijeme, to je da praktično radimo zbog ove situacije kakva je sa naftom, da mahom radimo na rudi jednom malom količinom raskrivke ili jalovine. Mi sada, ako bi prestali da potpuno ne radimo na rudi, mogli bi da radimo još jedno 7-8 mjeseci. Prema tome, znači da ni jednu tonu raskrivke ne. To znači to, da ni jednu tonu raskrivke ne skinemo, još 7 mjeseci bi, i onda bi poslije već malo bila druga situacija. Pa ja bi želeo da, ono što stalno govorim, da pritrpimo se još jedno 5-6 mjeseci dok ne prođu ova vremena kakva su, da imaju mnogo razumevanja za neke poteze koje se povlače u rudniku, za neka verovatno ima objašnjenja i mogu da i razumeju, verovatno neka i ne mogu da se razumeju, jer utiču na čisto direktno onaj život ljudi, na njihov socijalni položaj tako dalje. Ali ja se nadam da to treba da prođe za 5-6 mjeseci i onda bi bila sasvim drugčija situacija. Onda bi... Da, imaju strpljenja.
Tema, evo. I eto, direktore, živi smo ljudi i naravno vi poznate dobro rudnik, ali ipak se vraćate u rudnik posle jednog perioda. Da vas pitam, kako su vas Majdanpečani prihvatili, jeste li zadovoljni ovom našom sredinom? Pa ja aktivno van rudnika sam vjerovatno bio zadnje 3-4 godine, inače ja sam van rudnika zadnjih 8 godina. A pre toga sam bio 23-4 godine, zunio već više koliko. A zadnje 3-4 godine nisam se mnogo, bio sam kopiran nekim drugim poslovima, ali mislim da ja dolazak u Majdanpek je bio kao među svoje. Kao svoje. I ne mislim da sam nikad i otišao iz Majdanpeka. Uvek je tu negde u srcu.